Ja sam Dušan Kaličanin, a vi gledate kviz Štoperica. Dobrodošli u Šabac. Ovaj prelepi grad na Savi će nas danas ugostiti, a mi ćemo uzvratiti nagradama za naše takmičare. A pravila naše kviza su jednostavna. Svaki takmičar igra dve runde. Ukupna suma koju svako može da osvoji je 15.000 dinara. Nudimo vam i tri vrste pomoći, a jedan netačan odgovor završava naše druženje. Iznad svega, nosimo štopericu koja meri vreme za davanje vaših odgovora. I to je sve. Možemo da počnemo sa kvizom. Sad! Šta je ono što možete da nađete ispod jelke što je najbolji poklon? Štoperica! Malo sigrate sa nama i dobijete 15.000 dinara! Tararara! Ja sam Irmas! Osjećam se kao dete kada dođe Nova godina. Da vam kažem nešto. Kolege, prijatelji i poštovani gledalci, ja verujem u Deda Mraza. Svake godine dobijem nešto. Ćao! Ćao! Dobar dan! Jao, ja sad nešto pričam kako ja verujem u Deda Mraza. Jel vi verujete u Deda Mraza? Ja verujem. Da. Ja nekako kažem da treba čuvati to dete u sebi. I ja se tako trudim i kažem, posebno ako sretnete, a vi čuvate fizički stvarno dete, jel dobro? Da, da vas ne ometamo. Pa, posebno ako sretnete kviz Štoperica i onda stvarno nekako vas... Nešto iznenadi, eto Deda Mraza, pošalji vam 15.000 dinara. Znate kako funkcioniše naš kviz? Otprilike, da. Znate da u prvoj rundi imamo tri jednostavna pitanja, malo razgovaramo sa ljudima, oni vam pomognu, imate 3.000 dinara za garantovanu sumu, sve to, svako pitanje za po 10 sekundi. Onda u drugoj rundi po 20 sekundi za svako pitanje, 6 pitanja, 3 vrste pomoći i može da se zaradi 15. Pa, ajde da si igramo. Bravo, mnogo ste lepo rekli. Treba se igrati, treba, evo, pošto smo pričali o tome da treba čuvati dete u sebi, hajde da se igramo i da vidimo kako je. Ona ima još jedno dete u sebi. Jo, svaka čast, koji mesec? Sedmi. Lepo. Evo, možemo i odmah da vam damo zadatak, da pitamo dame koje su se ostvarile u ulozi majke. Dobro. Koje imaju dete ili ovde, fizički sa sobom ili negde. Odraslo dete ili tako. Hoćete da krenemo u prvu rundu? Kako ćemo sa Marušavom? Ja ću sklidati. O, super. No, eto. Dok mama se igra... Moramo ga uhvatiti. Da. Dobar dan. Znate šta? Mi tražimo nekog, to jest ne nekog, nego damu koja je se ostvarila u ulozi majke, da pomogne našoj takmičarki koja je i majka i trudnica, da odgovori na jedno jednostavno pitanje. Možemo vas pitati jedno pitanje? Može. Joj, mnogo vam hvala. Evo, vi čitajte. Građani kog srpskog grada su poznati kao čivijaši? Šapte. Ja oznao sam. Zato nisam, nema potrebe da aktiviram štopericu. Imali ste 10 sekundi, ali kao i stopa. Hvala. Hvala vam mnogo i srećna vam Nova godina. Takođe. I život i sve. Hvala vam, idemo mi dalje. Možemo vas pitati nešto? Treba nam dama koja se ostvarila ulozi majke da odgovori da pomogne našoj takmičarki trudnici na jedno jako jednostavno pitanje. Evo, slušajte pitanje. Koji je pozivni broj za Šabac? Poziv 015. Tako je, hvala. Hvala. Nismo ni aktivirali. I imamo još jedno pitanje za... Evo je, dama koja je možda majka i kiša i mi idemo u drugu rundu. Izvinite, možemo vas pitati nešto da pomognete našoj takmičarki trudnici? Ja znam da zna. Znate sigurno, slušajte. Kako se zove zvanična valuta Republike Srbije? Pa dinar. Tako je, hvala vam. Nismo ni aktivirali što... Ja vam čestitam. Hvala. I idemo mi brzo, jer kreće kišica u drugu rundu. 3.000 ste zaradili, imate zagarantovanu sumu. Idemo. Idemo u drugu rundu. I tako, evo nas u drugoj rundi našeg kviza. Kako ste? Dobro. Hvala vam mnogo što ste pristali da budete naš takmičar. Čemu? Što smo uspeli da se podsjetimo da treba da čuvamo dete u sebi, da se radujemo. Da. I hajde da tako radosni krenemo u ovu igru. Da možemo da počnemo? Može. Evo ga. Koje je alkoholno piće? Se najčešće pije tokom Oktoberfesta u Minhenu. Oktoberfest. Pivo. Trudnice ne piju pivo? Ne.
Tako je. Ali u Minhenu piju pivo i to je tačan odgovor i mi pripremamo 20 sekundi. Tararara, na. I evo nas do drugog pitanja. Super. Super. E, sad. Reka Zasavica se nalazi u Mačvi ili Timočkoj krajini? Mačvi. I ja sam ozbiljan, pa i vi normalno. Ovo je tačan odgovor. Zasavica se nalazi u Mačvi. Mi možemo da pripremimo 20 sekundi i evo nas kod trećeg pitanja već. Dobro. Iz kog stripa je čuveni citat "Halo Bing, kako brat"? Ajde, zaustavimo štopericu da tražimo pomoć. Nisam sigurna. Imate tri pomoći. Dobro. Možete da preskočite pitanje, možete odgovor na internetu da potražite i možemo da olakšamo pitanje, da vam ja dam neke ponuđene odgovore i da vi prepoznate koji je pravi. Pa, ajde da ga preskočim. Baš ste sigurni da preskočim? Pa, na primer. Nećete možda da malo olakšamo ovu situaciju, da se igramo? Rekli smo da čuvamo dete u nama. Malo igre, evo ja ću vam pomoći ako želite. Ali želite? Evo ja vas nisam ništa tero, sami ste to odlučili. Može. E, dobro, evo 20 sekundi pred nama. Ja ću vam sada izgovoriti ponuđene odgovore na pitanje iz kog stripa je čuveni citat "Halo Bing, kako brat"? Iz Alana Forda ili iz Asterixa? Iz Alana Forda. Neka bude Alan Ford. Ja. To sam i mislila, ali nisam bila sigurna je li ovo sad tačno. Pa da li je tačno ovo sad? Pa ne znam, nadam se. Pa jeste, lepo se nadate. Igra, super. Igra, radost. Bravo. Evo, 20 sekundi je na štoperici, a super. Nama je sada na red došlo četvrto pitanje. Dobro. U kom srpskom košarkaškom klubu je pre Crvene zvezde igrao James Gist? James. Pre zvezde? Pa jedino možda... Ajde, zaustavimo. Pa ne može, ali imate odgovor ili pomoć? Pomoć. Pomoć hoćete? Da. Nećete odgovor? Dobro. Da ne istekne vreme. Da. Koju pomoć želite da iskoristite? Pa ajde na internetu da vidimo. Dobro, da vidimo mi na internetu. 20 sekundi. Ja vam sada dodajem tablet. Vi ukucajte sve u Google što vam je neophodno za pretragu. U kom srpskom košarkaškom klubu je pre Crvene zvezde igrao James Gist? On vam je najbitniji. Sačekat ćemo pomoć interneta i kada budete spremni da uđete u pretragu, ulazimo i mi u vreme štoperice. Idemo. 3, 4, sad. Može. Znači, u kom srpskom košarkaškom klubu je pre Crvene zvezde igrao James Gist? Nije, znači, igrao u Crvenoj zvezdi. Crvenoj, pre. Gde? Kom? U kom? Pa jedino u Partizanu možda. Dobro, jeste to našli ili ste ovo? Ne, sad sam rekla, ne. Ali evo ga, ima, evo, pišem, sad vidim negde dole da piše Partizan. Šta? Nećemo časati časa jer je ovo tačan odgovor. Ostavite tablet, lepo ste iskoristili pomoć. 20 sekundi je pred nama, a mi možemo da nastavimo našu igru. Možemo. Evo ovako. Na teritoriji koje savremene države je rođen Wolfgang Amadeus Mozart? Mozart. Na teritoriji koje savremene države je rođen Wolfgang Amadeus Mozart? Mozart. Mozart, pa... Mozart. Austrija. Dobro. Da li ste bili u Austriji? U Beču, da. Da li ste jeli Mozart kugle? Da. Šta da vam kažem tačan odgovor? Ju. Ništa! Eto tako. Super. Dođo smo mi do finala druge runde. Vi nemate nikakvog razloga za brigu, ja ću vam sad objasniti zašto. Zato što je pred vama finalno pitanje, šesto pitanje. Ako budete znali tačan odgovor, izgovorite.
Ako ne znate, recite da preskačete pitanje i vi ste svakako zaradili 13.000 dinara. Pa šta da vam kažem, život je lep, treba se igrati i evo finalnog pitanja. Kako se zove čuveni konj rimskog vladara Kaligule? Krenulo je vreme. Konj Kaligule. Kaligula. Imperator. Da preskočim. Preskačete. Da ne bi lupali, preskačem. Incitat. Kaligula ga je postavio iza senatora, uspio da isprazni rimsku kasu, bio infantilan. Ali, sve jedno, vi ste preskočili ovo pitanje, ja sam ostavio 20 sekundi. Zašto? Zašto ste zaradili 13.000 dinara? Da ste dali tačan odgovor, imali bi 15. Izvolite. Hvala. Lepo smo se igrali, nadam se da vam je bilo udobno. Jeste, hvala vam. Sve vreme nas prati neka kišica, oće, neće, oće, neće. Ali... Ali mi osvojišmo parice. Mi osvojišmo parice. Da. Uživajte. Hvala. I ništa, igrajte se. Vidimo se. Hvala. Prijatno, prijatno. Doviđenja. Naša takmičarka je ležerno zaradila 13.000 dinara, a ja sam zaradio jednu pauzu. Dobar dan, kako ste, šetate, jel žurite? Ne. Jel znate za kviz Štoperic? Naravno, da. Znate? Vi ste moj novi takmičar. Oboje ili... Pa ne može da bude samo, evo vi se dogovorite, može jedna osoba da bude zvanično takmičar. Onda ću ja, pošto ona ima tremu strašno. Aleksandar. Aleksandre, dobrodošli. Evo vi ste zvanično naš učesnik u prvoj rundi kviza Štoperica. Imate tri pitanja jednostavna. Dobro. Postavljate pitanja ljudima koji na jakni imaju krzno, imitaciju ili imaju samo krzno. Na jakni. Ili, ne na jakni, može na čizmi. Znači treba nam detalj krzneni, krzneni detalj. Ili koji je imitacija krznenog detalja. Možda je neko ceo krzno, možda neko ima. No, e pa eto, naj. Evo gospođa već ima krzneni detalj. Ja predlažem da mi u akciju možda krenemo. Ode nam gospođa, hajmo. Gospođo! Izvinite, možemo vas pitati jednostavno pitanjce jedno. Gospodje, možete da mi pomognete? Ovo je kviz Štoperica, da pomognete našem takmičaru Aleksandru. Ali vidite, dve ste poslušajte. Za, evo, ajde, čitajte. Dovršite mi stihove. Džiha, džiha, četiri noge, sve četiri. Bravo! Evo, nismo ni aktivirali. Pa mi smo završili. Aleksandre, da vam objasnim. U prvoj rundi, brzina je vrlina. Nemojte vi mnogo... Gospođa, odmah. Možemo vas pitati? Ne. Vidite, ovo je ne. Ali gospođa je htjela, ali kaže žuri. I vidite, odgovorila je u hodu. U hodu. Rekla je žena tačan odgovor. Sve četiri krute. Pa vidimo. Evo, gospođa. Dobar dan. Možemo vas pitati jednostavno pitanje. Treba nam neko ko ima krzneni ide. Mnogo je slatko i lepo novogodišnje. Jeste, ali jako žurim. Evo, nama i treba neko ko žuri. Samo nam treba 10 sekundi. Dođi čoveč ovde i čitaj. Nemoj se. Evo, slušajte. Samo jedno pitanje. Šampita je bele boje ili žute boje? Bele boje. Tako je, hvala vam. Hvala vam puno. Ne znam što je to Alex. Toliko teško. Ja nije bi svakom stao i pomogao. Ja. Pa to, nemojte vi po sebi da gledate. Vi ste vi, ali ste... Loše vi birate, Aleksandra. Ajde da vidi pomogao, kako ste stali. E, pitajte da vidim. Da vidim. Nije, ne. Druže, možda mi pomogaš. Treba mi odgovor na jedno pitanje. Pitanje treba nam koje... neko ko ima krzneni detalj na jakni. Evo vi, deset, evo. Krzno, tako da... Ajde. Sa kojim voćem se otrovala Snežana u bajci Snežani Sveman patuljak, što je obukao. Tako je, nismo nije ti vijeli. E, Aleksandre, boga mi dobro, gde ćete? Pa nemamo mi sto pitanja u prvoj ruti. Koliko pitanja imamo u tri. Ja mislim da smo sva tri pokrili, je li tako? Nema šta da mislite, tako je. Ja dajem ocenu da je to istina i sad šta ostaje? Da vam samo... Čestitate i da... Vas povedemo. Učestvujem u kvizu, tako? A vi ste već učestvovali u prvoj rundi, zaradili ste 3000 dinara, koji više niko ne može da vam uzme. E, super, a ja vas vodim u drugu rundu da vidimo da li ćete od... A, prva je druga, ja sam mislio da je ovo samo kvalifikacija za učestvovanje. Da vam posla. Ništa, ovo je... Vi ste se kvalifikovali samim tim što ste nama dali komplimente na ulici, što ste bili otvoreni da testirate brzinu koja mislite. Pred nama je akcija zvana druga runda. Okay. Koliko si spreman?
110%. O, sviđa mi se. Druga runda počinje sada. Prvo pitanje, pažljivo slušaš, izgovaram ga sad. S kim je u duetu Vesna Zmijanac otpevala pesmu Kad zamirišu jorgove? Srednja sam generacija, pa bih znao to pitanje. Mislim da je odgovor Dino Merlin. Dobro, ja ću zaustaviti. Kako ide pesma? Hoćeš ti biti Dino Merlin ili Vesna, da znam šta ja da pevam? Da otpevamo FM, jel? Da otpevamo zajedno. Ajde. Ja ću biti Dino Merlin. Ajde, ja ću biti Vesna. Kad dođu teški dani, kad odu svi rani, kad zamirišu jorgovani. Tačan odgovor, bravo! E, možda nas neko angažuje? Možda za vašar? Pa, ti već imaš angažman, ja nemam. Pesma leči dušu, tačan odgovor. Za pesmu od pre 25 godina ili više, skoro 30. Odlična pesma. Odlična pesma. Sećam se, bio sam... Pesma koja je još bolja zato što ti je donela prvi tačan odgovor bez da si koristio pomoć. Meni ostaje da pripremim novih 20 sekundi i da mi pređemo na drugo pitanje. Edu. Kojim sportom se bavio Mate Parlov? Krenulo je 20 sekundi. To znam. Mate Parlov je naš proslavljeni bokser. Dragi Aleksandre, pošto smo kod prvog pitanja pevali, bilo bi suludo da se boksujemo, to jest... Da se. tako je, sve je jasno. Ono što je još jasnije, da ovo tačan odgovor. Tako da, sećam nova godina, novih 20 sekundi. Da li mi možemo u treće pitanje? Naravno. Evo, trećeg pitanja. Aleksandar je spreman, a i mi. S kojom državom se na jugu najvećim delom graniči Švajcarska? Na jugu? Na jugu. Pa potražio bi pomoć ili preskočio bi pitanje. Dobro. Zaustavljamo u 9. sekundi od isteka vremena za davanje. Ipak mislim da je Austrija, ali nisam tačno 100% sigurno. Odlučujemo se da ovo pitanje preskočimo. Pitanje. Uradit ćemo to. Na 3-4 sekundi ćemo skočiti, može. 3-4, sad! Opa, 20 sekundi. Pitanje kao da ga nikada nije ni bilo. Sa Italijom. Pogreši. Dobra odluka, mudro. I mi možemo da uđemo u drugi deo druge runde, što će reći da smo sada kod četvrtog pitanja. U redu. Da li smo spremni za četvrto pitanje? Naravno. Evo ga. Kako se prezivaju komšije i mrski neprijatelji Radovana III? Kako se prezivaju komšije? Au, to znam. I mrski neprijatelji Radovana III. Au, idemo. Vreme, tenzija, Alex. Trebala bi tvoja pomoć. Pošto za internet je to malo... Šta radi brzina? Šta radi ograničenje? Evo ovako. Ima ih između 10 i 160, ali... Evo. 20 sekundi. Već na V su, ali pomozim. Evo ovako. Petrovići ili Vilotići? Pošto sam već rekao da su na V, setio sam se da su Vilotići. I ima ih između 10 i 160, on je lično broja. Lično Radovan sa Dručlan. Da vidim da ti je sve poznato. Članska karta viri dva prsta. Ide da drug član. Tačan odgovor. I jel ima još pitanja? Ima. Ajde da vidimo. Evo 20 sekundi, ovo je tačan. Koliko mi još pitanja imamo do kraja? Pa ja mislim da smo, da smo gotovi. Tri pitanja smo... Ne, još tri pitanja. Tri smo uradili, tri jedno preskočili. Još dva pitanja. Ili tri. Zbunjen sam tu. Neka, ajde da nađemo tačno zanimljivo. Ja mislim da je tri. Da su tri ostala? Da. Do kraja druge runde? Da. Ili? Ili nijedna. Ili? Ostao nam je Google, imamo dva pitanja do kraja.
Tako je, Aleksandri. Imamo još dva pitanja do kraja druge runde i ostala nam je jedna pomoć. Odgovor možemo da potražimo na internetu. Pred nama je 20 sekundi, a pred vama je peto pitanje. Koje glasi? Koje glasi? Koje rase je Legolas iz romana Gospodar prstenova? Legolas. Tu sam slab, treba će mi pomoć. Treba će mi pomoć internet. Dobro, evo, mi ćemo sada da zaustavimo štopericu, da pripremimo 20 sekundi, da vratimo na to vreme. Ja ću vam dodati tablet. Izvolite, ukucajte sve što je neophodno, ja ću vam ponoviti naravno pitanje. Koje rase je Legolas iz romana Gospodar prstenova? Treba nam Legolas. Aleksandre, da li ste spremni da aktivirate pretragu, a da ja aktiviram štopericu? 3, 4, sad, vreme je novac, čoveče! Idu sekunde, koja je rasa Legolas? Ćeš nam dati odgovor? Rasa je vilenjak. Tačan odgovor! Da li ja ličim na vilenjaka? Ne. Ne? Na što ja vas podsjećam? Voditelja kviza i glumca. Svaka čast. Tačan odgovor. Ali mi sada dolazimo do jedne situacije koja je sledeća. Iskoristili smo tri pomoći. Štoperica meri vreme. Mi smo došli do finala druge runde. Vi ste odličan takmičar. Od vas očekujem tačan odgovor. Ako to bude tako kako ja očekujem, vi ćete imati 13.000 dinara. Ako nam ne date tačan odgovor ili istekne vreme na štoperici, imat ćete 3.000 dinara. Svakako ćemo se rastati sa poklončićem u vidu novca. Da li smo spremni? Svako. 110%, 200%, 300%, najspremniji. 110%. Ulazimo u finale druge runde. Kojoj vrsti sisara pripada narval? Narval pripada kitovima. Izvinite. Tačno. Čestitam, koliko ste osvojili? Koliko ste para osvojili? 13.000. Što će reći da je ovo bio? Tačan odgovor. Kod kog pitanja? Kod petog. Kod kog pitanja? Kod šestog zadnjeg pitanja, da. U kojoj rundi? U drugoj rundi. Svaka čast. Volim kad me takmičar posluša i da tačan odgovor. Koji stop? Stvarno sam mislio da ću morati da plivam ovde, ali da bih dočarao kita, ali vi ste svaka čast. Imam bara, ali slabo. Kako ste znali to? E, vi pratite? Čime se, šta, kako? Opšte se znanje. Da. Opšte znanje, opšte kultura. Ma, nek vam je srećna nova godina. U redu. Uživajte, prijatno. Doviđenja. Ćao. Prijatno. Doviđenja. Ćao. Ćao. Eto. Volim kada su takmičari dovoljno brzi i dovoljno pametni. Meni ne ostaje ništa drugo nego da pripremim novih 20 sekundi i sačekam da štoperica se nadmudri sa nekim od sledećih takmičara. Igrajmo se. A bila je ovo još jedna štoperica, a mi se vidimo na ulicama gradova Srbije. Doviđenja.